Poštovane kolege, dobar dan, dobrodošli na konferenciju za štampu FK Partizan pred 14. kolo Superlige Srbije. Utakmica koju FK Partizan igra u subotu protiv ekipe Radnika u Surdulici. Kao i uvek obratit će se šef stručnog štaba FK Partizan, gospodin Marko Nikolić. Dobar dan, gospodin Nikolić. Dobar dan svima prisutnima. Posle današnjeg treninga mi odlazimo na možda i najdalje gostovanje u našoj zemlji, Radniku i Surdulice. Ono što jeste činjenica, to je da se nalazimo u jednoj, može se reći, jako dobroj rezultatskoj seriji, da smo u poslednjih 9 utakmica zabeležili 8 pobjeda i taj jedan remi protiv Radničkog iz Niša. I činjenica je da je ceo taj neki rezultat malo ostao u drugom planu ovih ostalih događanja oko kluba, ali ovog trenutka se usmeravamo kompletno svim svojim mislima ka gostovanju u Radniku u Surdulici, jer ta utakmica na jedan određeni način može biti prekretnica za nas i za nastavak šampionata. Radnik i Surdulica je ekipa koja je posljednja dva kola zabeležila dve pobjede u Superligi i koja je znala da bude neprijatan protivnik Partizanu u nekom prethodnom periodu na njihovom terenu, pogotovo dole u Surdulici. Ono što jeste najbitnije da se kaže, to je da sam veoma zadovoljan ovog trenutka načinom na koji se ponašaju, treniraju i igraju fudbaleri Partizana. I to tako mora i da ostane i u budući. To je možda najvažnija poruka koja treba se pošalje sa ove pres konferencije. Model igre, način ponašanja, model angažovanosti, to je nešto što je bilo naš život u prethodnom periodu i što ne sme nikako da izostane i na ovoj narednoj utakmici. Tako da ne bi mnogo duže ako vi budete imali nekih vaših pitanja. Ono što očekujem sutra, to je da vidimo jedan maksimalno angažovan Partizan, agresivan Partizan, motivisan i borben do krajnjih granica svojih mogućnosti. Partizan koji zna šta hoće na terenu u Surdulici i koji su načini da se do toga dođe. Iznad svega toga što sam rekao, disciplinovan Partizan i Partizan koji je tim, a ne grupa pojedinaca. Mi imamo i veliku populaciju navijača u tom predelu, u južnom delu Srbije i očekujem da osim ovih koji će doći iz Beograda, u šta nemam sumnju, i ljudi koji vole da vide Partizan iz tog dela Srbije, napuniti dobro taj stadion i olakšati nam da dođemo do vrlo važna 3 boda uz sve ove faktore o kojima sam prethodno govorio. Tako da bi ta njihova podrška bila jako važna. Eto, toliko. Hvala, gospodine Nikoliću. Kolega, izvolite sa pitanjima. Izvolite. Rekli ste da želite da budete tim, a ne pojedinci. Da li je to zbog toga što ste posle utakmice sa Radničkim rekli da je bilo samo isticanje, da je bilo igrača koji su težili tom individualnom dokazivanju? I da li mislite da se to neće ponoviti u Surdulici? Znate kako, to je toliko jednostavno odgovoriti na to pitanje, ali je to opšte pitanje, tako da u futbolu je neki 22, 3, 4, zavisi kako kada igrača u grupi na treningu. I definicija grupe, svako ko se bavio time ili školovao za to, znaje da imate tendenciju da se razbije, a posao trenera je da stalno tu tendenciju vraća ka nekoj kohezi. Tako da je to stalni posao, svakodnevni, ne odnosi se na ovu utakmicu, ali sam isto tako jasno rekao i malo pre, sam zadovoljan kako se ponašaju igrači Partizana i na terenu i van terena, ali i upozorio kako to mora da izgleda u budući. Izvolite, da li imaš pitanja? Jesu li svi spremni? E, to je dobro pitanje. To je dobro pitanje. Imamo malih ili možda i najvećih do sada, kako god, zdravstvenih problema. Prosto ulazimo u novembar mesec, a živimo i radimo i igramo fudbal u Srbiji na uslovima
infrastrukturnim, tu pre svega mislim na stanje terena takve kakve jesu i imamo praktično 4 distorzije iz globa u prethodnih 7 do 10 dana. Bez kontaktne povrede, znači bez duela, prosto stanja terena, neravno, mekano i malo i zaista i nesrećno da se tako poveže 3 ili 4 distorzije iz globa u tako kratkom vremenskom periodu. Tako da postoji praktično 3 ili 4 znaka pitanja pre današnjeg treninga u odnosu na sastav koji će moći da izađe u Surdulici. Ali nevezano za to, mi igrači koji možda će dobiti priliku, a nisu imali do sada, imaju puno poverenja. Moje i mojih saradnika i uopšte bilo koga, kluba. I na njima je da se ponašaju i da odigraju na ovaj način o kom sam govorio malo pre. Tako da, ono jedino što ovde ne postoji, nema se prava, to su izgovori, a pogotovo ne unapred nekakvi izgovori, to nama ne treba. To nama ne treba, nama treba da se ne ponavljam sve ovo što sam rekao. Jedna borbenost, jedna mobilizacija, agresivnost, disciplina, zajedništvo. Od toga živimo i za to živimo i to je nešto što je model i to nam treba. A ne bilo kakva opravdanja pre utakmice, iako nije najbolje brojčano stanje zdravih igrača u odnosu na prethodne utakmice. Kako je povreda u pitanju kod Miroslava Uličevića i da li je Everton u toj grupi igrača koje su... Jesu, da, sve su to distorzije zgloba, rekao sam malo. Znači, distorzije zgloba, svi oni su okrenuli bez duela, bez protivnika, da li na treningu, da li na takmičenju. Prosto rekao sam, dao sam cijelo objašnjenje malo pre. Stanja terena su takva da praktično je svaki korak i predstavlja jedan mali rizik za zdravlje tih igrača, ali dobro, to je tako i u krajnjem slučaju ovo je već podmakla faza sezone i povrede su na neki način normalna stvar i ne treba praviti nekakvu preveliku dramu oko toga. Oporavit će se svi ti igrači, neki sigurno već za subotu, neki već za sledeći vikend, tako da idemo, oni koji su najzdraviji, najspremniji, idemo u Surdulicu, ostvarimo svoj cilj. Kolega, da li imaš pitanja? A kombinovali ste na Banjici, na toj poziciji desnog beka posle izlaska Vuličevića, bio je Radin, kasnije ste Bogosavce premestili na tu desnu stranu. Kakav će biti početak protiv Radnika? Pa možda će biti Radin, a možda Bogosavac, vidjet ćemo. A možda bude i neko treći, sad je to. S kim ste zadovoljni? Zadovoljan sam s obojicom. E se Đurđević odmorio? Nam izgleda trebao pre svega malo glavu da odmori, a naravno i telo. Nije li posle, dobro, malo sam se našalio, ali mladi igrač nije prošao pripreme dugo, nije igrao u kontinuitetu, imao izvanredan početak, ovaj, bez praktično iz nikuda, bez priprema, bez ozbiljnog treninga, bez treninga sa timom, bez ičeg, izvanredan početak i u Partizanu i u mladoj reprezentaciji. Svako ko hoće ovime ozbiljno se bavi i da analizira, tu ne mislim na struku, samo to svakako radi, mislim i na medije, mora da bude svestan da u jednom trenutku mora da dođe kod igrača koji je iz takvog statusa dolazi do malog pada forme ili eventualno umora i onda svega što prati to. Tako da je osvežio se sasvim sigurno i očekujemo njega jedno dobro izdanje. U Surdulici pre svega on je igrač koji daje uvijek maksimum i bori se i da se vrati na ono kakav je bio prethodno 2 meseca, a to je da radi puno za tim, a onda da dolazi njegovi kvaliteti do izdrža. Kolegi, da li imaš neko pitanje? Ako nema, gospodine Nikolić, odkladim se da li se to treba. Hvala.